što kaže Gaga, s tobom ću posle, samo ti capaj taj Carmine na usta, da nam budeš lepo u studiju, nego moj gost kaže, samo polako, ja sad usto popijemo kaficu i ispričamo se lepo, dobro jutro, kako ste, a vi kako... ali da ne bude tako da ćemo lagano i sporo, zbog toga što toliko toga uradio da ne znam da li ćemo da stignemo u narednom periodu, još ako Tijana u nekom trenutku leti tamo da nam pokvari priču, ne znam šta će da se desi. Dobro, ajmo na džingl, Aleksandar Dimitrijević, moj gost, čekamo kafe dve, on slađu i ja gorču, pa da se ispričamo ovdje u ovom televizijskom podcastu, ja to tako zovem. Sad će kafa. Samo lagan. Čekaj, mene stalno teraju da lažem kako ustajem ranije i kako mi 10, 11 nisu jutarnji sati, evo ti si jedan od redkih koji priznaje. Pa znaš što, zato što sam ja rano legao. Ja sam kasno sinoć snimao nešto i onda sam relativno skoro i legao. Tako da sam morao da obezbedim tih nekih par sati sna da spavam. Dobro, da te pitan, kad kažem nešto sam sinoć snimao, a ja imam ideju o čemu sve treba da pričam s tobom, ne možda mi padne na pamet šta od svega toga si sinoć snimao. Pa sad sam trenutno u priči snimam seriju Urgentni centar u studiju, to radimo, Emotion je produkcija i to je onako fini, mnogo lep projekat u kojem stvarno uživam, mnogo je ljudi, mnogo se epizoda snima i tako, eto, posle tog Krimosa kog sam igrao i po kom sam sad ostao negde i prepoznatljiv na ulici, konačno mi je došla uloga doktora, tako da sad lečim malo, onda sam ih slao kod doktora, ovdje sad ih ja krtim i oporavim. Šta si specijalizovao? Lekar urgentne medicine je taj Đorđe Predić koga igram. Znači upravo ovo što je ovaj nekog slao tamo, ti ga sad tegaš. Tako je, viš kako ovaj odozgo ti to sve. Ti ne smeta, pričaj za kameru. Ne, samo slobodno. Pričaj za kameru da nam donesem kafe. Ja ću dragi gledalci da pričam. Ovo je gorka, a ovo je slađa. Ovo je ona slađa što si tražio. E, hvala ti. Evo, izvoli, vidi kako nismo škrti, vi koliko, pola čančeta. Taj tak vulga. Hoću ti kažem za taj urgentni centar sa strane publike, svaka sezona donosi neki novi senzibilitet. Je li Maja Mandžuka? Maja Mandžuka, moja jako dobra drugarica Maja, igra isto tu. I onako ima, baš smo i pre neki dan snimili odlične neke scene i nekako baš super i funkcionišemo u kadru i to i onako baš sam zadovoljan i sa scenama koje sam s njom radio i sa drugim koleginicama i kolegama, tako da je onako baš je dobra ekipa, što glumačka, što ova iza kamere, od sektora kamere, šminke, zvuka i tako dalje, ono, baš su svi, nekako, to kad radiš tako neki projekat koji se dugo radi, mi to već, ja već to snimam nekih 8 meseci, nekako ti je, znaš, provodiš 12 sati na setu i onda svi nekako napravimo tu neku energiju, tu kao da smo neka porodica, svi jedemo zajedno, svako o svakom zna većinu stvari i života, tako da onako smo baš se povezali super i mislim da tako se samo i pravi dobra priča. Da, je li to bila situacija i sa ovim klanom? Sad skačem sa to, zato što uskoro će početi na ulici, ti kaže, doktore, a šta mi ovo ovdje? Je li to ok ili to će da prođe? Ali kad je klan u pitanju, malo sam pričao o kraj 80-ih, a posle ova ikonografija 90-ih i to što ste vas dvojice uradili, sigurno, to je opšte mesto, to vam je svako rekao i to prosto je neki format i veruj mi da neki novi klinci koji ne budu to nešto će tu sliku imati kroz vas, nažalost kroz likove koje ste igrali, ali ste ih igrali van serijski i jeste odbranili tu tezu da nije to pozicija u kojoj neko treba da bude, ali to su bili ti i takvi ljudi. Pa tako je, mislim, mi smo odmah od samog starta krenuli kad smo ušli u pripremu još te prve sezone, s Kerlina je jasna ideja bila da se ti ljudi nikako ne prikazuju, kao što je to sad neki manir svih reditelja da prikazuju te neke zajebane likove kao nešto što bi svi trebali da budu. Sram te bilo zajebane na televiziji. Ja izvini, ali vi ste privatni, pa mislim sam da mogu. Možeš, naravno. Tako da, znaš, nekako smo to krenuli sa tom idejom da ih prikažemo kao žive ljude koji greše i koji konstantno greše, koji se nikad neće promeniti. Koji nemaju ni kapacitet da se promene. Ali imali ste kapacitet da sve vreme držite taj nivo privlačnosti za publiku iz sezone u sezonu?
hvala. Da. Je li bilo bojazni da posle, kao posle onih velikih nagrada, kao posle velikih uloga u pozorištu, imaš ideju, da li će me sad neko videti u nekoj drugoj ulozi, hoću moći ovo da prevaziđem ili ću stalno ostati Klan ili Onomad pozorište u kući, Mi sa emisijom City ili tako dalje, sve jedno. Pa znaš, ne mogu da kažem da nije. Prolazilo mi je to vrlo često kroz glavu, međutim, nekako sad u ovoj poziciji mogu da izanaliziram sve situacije i sve stvari koje su se tada dešavale. Nekako sam uleteo u taj Klan u trećoj godini akademije još dok sam bio i mnogo su se brzo stvari dešavale, znaš, toliko brzo da ja čak nisam uspeo da sve to procesuiram kako treba, izanaliziram i da vidim šta ću dalje. I onda je posle snimanja Klana, pošto smo Klan radili skoro pa 3 godine sam radio na tom liku i na tom projektu, nekako posle toga su samo odjednom krenule nove stvari da se vrte i da se dešavaju, a koje su opet bile toliko udaljene, neke su i neke jesu bliske to, ti likovi koji se bave kriminalom, koji su sa neke margine i ostalo, ali došli su i neki novi likovi koji apsolutno nemaju nikakve veze sa tim. I onda mi je nekako život sam i ljudi koje upoznajem u radiću ovaj posao. Ljudi oko mene su nas radili, usvojio sam puno od lika koje sam igrao, samo sam išao kroz ulicu. To i kao to, neću se pomeriš, bam. Ali je nekako, znaš, posao sam je napravio to, ubedio me da može, da se eto ta popadija koju... Čekaj, prvo hoću te pitam, meni je taj, kažu glumci, ne možeš napraviš sam lika kod partnerski, taj nije. Ti i Nedim, kao mladi, još samo jednom, jeste se sreli nekada posle u neko drugom formatu tu. Što mi je vrlo žao, ne. Mi se srećemo ovako i super smo drugari, ali voleo bih da radimo nešto što nema, što nije, što je drugačije od toga. Nismo radili ništa posle toga, ali voleo bih da nešto... Da se desi. Recimo neka komedija, mislim da bi bila. Naprimjer, kao ova Popadija. Recimo, da. Recimo. Ja sam se iznenadio kad sam te video, po potpuno drugačija uloga, sa druge strane, iz jedne glavne uloge, jedne dominantne, jedne velike zvezde, prihvatio si jednu sporednu ulogu, nije to velika uloga, ali vrlo tačna. Tako. To je jako čudan taj put kako sam ušao u tu seriju, kako sam dobio tu ulogu. To je bio casting za tu seriju i onda sam uradio taj casting, a nekako sticajem okolnosti, pošto iz tih produkcij, što bi rekli, iz prošlog života. Iz prošlog života. Pošto sam završio produkciju, nekako znam dosta tih ljudi koji se bave produkcijom i koji su u toj priči, znam dosta njih iz Popadije. I onda su me pozvali sa idejom da bih mogao da igram tog lika, što ja nisam iskreno, zato mi se i svideo taj lik, jer sam ja u početku, kad sam na prvo čitanje tog teksta, kad sam prvi put pročitao, bio sam u fazonu, ovo mora da igra neki čovek koji je jedno 5 puta veći nego ja, razumeš? Da ti kažem, ti na ekranu izgledaš najveći. Živ bio, car. Međutim, kad sam posle malo ušao dublje u tu priču, svidelo mi se, jer isto taj lik, ono što ja stalno smaram po intervjuima, taj lik ima takvu brzinu toka misli i on je toliko inteligentan, iako je u sredini rastao i ima to vaspitanje koje ima, ali opet mi je ponudio u neku ruku, uslovno rečeno, taj lik mi je ponudio mogućnost da se igram sa njim, da ga pravim. Aj sad to, da li je drugačije od ovoga ili ne, nije toliko ni bitno, koliko je bitno da ja se dobro osjećam u tom kostimu i u toj koži u kojoj sam ispred kamere. Potpuno drugačija serija, nekako je prvo morala da se stvari, da se odgledaju 2-3 epizode, da se privikneš na način, format, ugao, i onda polako počinješ da veruješ, što je najbitnije. Malo je drugačiji format, mislim da nije neko vreme bio takav format kod nas. Prvo od tog zoom in i out koji imamo u svakom kadru i ostalo, međutim, meni kao glumcu je to
to veoma dragocen taj rad na toj seriji bio. Prvo, zato što smo u avgustu mesecu snimali u jednom selu van Beograda, gde je sjajan... Gde ste bili? Koje je selo bilo? Evo, ne... Čekaj, blizu Beograda baš? Blizu Beograda, da. Na obodu Beograda, gde je pogled odličan. Je li bolji nego odande odakle si ti? Ne. Nije, pa ja mislim taj Zlatiborski okrug. Ne, Ivanjica. Nema boljeg pogleda, ja mogu da garantujem. Ali je ovaj bio dobar. Tako da sam ono, znaš, da dođe svako jutro, ono kad je u Beogradu 40 stepeni, ti odeš u šumu i u selo jedno, koje je divno, da provedeš tu po ceo dan da snimaš to. A sa druge strane i taj rad sa Slobodankom Radun, rediteljkom serije Papadija, i sa Zoranom Lisincem, koji je kreator serije, kao i Jelena Wolf, njegova supruga, koja je isto radila na seriji, mi je isto bio dragocen, zato što je Boba, Slobodanka Radun, imala totalno drugačiji pristup od svih reditelja s kojima sam ja pre toga radio, i nekako mi je to toliko uticalo i na moj razvoj glumački, da sam baš onako zahvalan. Dobro, priznaj, i lep je kast bio. I lep je kast, sve je odlično. Iz ovog ugla i iz ovog ugla. Tako je. Da, da, divno. Divno je to bilo urađeno. E sad, kad su dobre serije, moramo da imamo takse. Ti kaže opušteno. Kako opušteno kad ima toliko toga? Pa tebi nije opušteno. Ja mogu pričati što hoću. Ubistvo mog oca. Da. E, i to je, gledaj, ništa, pa onda tri. Kada je televizija u pitanju. I to je nešto što se čeka. Čeka se iz ideje da kao i klan po boji i po ideji o čemu će pričati, a ovde sa idejom šta će to biti paralelna priča o kojoj se govori, osim onoga što jeste osnova. Tako je, da. Moj kolega Cvela je malo pre, čuo sam da je pomenuo da je potpisao neki ugovor. A, pa ne se pričaš. Tako sam i ja za ovo. Znam da je kocka u pitanju. Ali ono što smem da kažem je kocka, da je u pitanju zavisnost od kocke i ljudi koje prati ta priča. I nekako je, i također isto je kast taj odličan. I nekako je sad... Jesi sa strane zakona ili si sa strane onih? Samo mi to reci da znam. Sa strane onih van zakona. Kolak gospodin bio juče. Tako je bio on. Došlo isto tu u toj ekipici. Da, ti sad, što će tu da bude ekipa onih koji rade ono što ne bi preporučili nikome, nikome. Govori i o tome. Interesuje me, pričamo dosta o ubicama mog oca, tako da eto, samo smo hteli da napomenu da ćeš i ti uzeti tu učešće, i stvarno jedna od vanrednih serija, ona koja je započela taj žanr kriminalistike ovde i održala se svoje vreme na čelu sa Vukom Kostićem. Tako je. Eto, hoćete pitam nešto? Da, vanredni reditelji, sjajni glumci, puno se i radi, i puno onih koji idu iz serije su oni koji najbolje rade svoj posao. Ali Dani Stanović, Oskarovac, koji verovatno, kada to bude prepoznato i u svetu, radi svoj posao na vanserijski način. Što znači i određuje i daje poverenje onima za koje misli da su vanserijski. Tako kažu. Kaže hvala. Da. A, uveć smo, zauzeli smo pobednički znak. Tako, sad mi je moral skočio za 30%. Pa to me služe voditelji, šta ti kažem. Frust. Tako je, Frust je sjajna jedna priča i nekako, eto kako se sve to, neke kockice sklope, kako se sve to ono uklopi kako treba. Eto, snimao sam sad, prošle godine, to smo snimali oktobar, novembar i decembar, i bilo je sjajno iskustvo, nekako mi je isto taj rad, znaš, sa Danis je stvarno toliko otvoren. Znaš, ono, obično pomisliš da ljudi koji su kao došli do tog nekog nivoa, pa kao Oskarovac, do svojeg Oskara i to, ono, nekako kad imaš taj prvi sastanak sa njim, budeš malo u frci kao kako će, znaš, da li će biti otvoren za predlog i to. Ali imaš predlog da li će biti dovoljno dobar? Pa, u suštini da, mislim, to uvek glumci imaju, da li znaš, jer kao da je ono, nije matematika ili hemija, pa kao imaš formulu, znaš, koja je tačna, nego je kao gluma, tebi se možda svidi ili ne, drugoj osobi isto, nekom se svidi, nekom ne svidi.
Ali smo mi tako na prvi taj sastanak onako se baš pronašli, baš smo ono, ovaj, sam video da smo ono, što bi se na staroslovenskom reklo, na same page, ono, što smo... Ovaj, čisto staroslovensko. To, ovaj, da se kapiramo po tom pitanju. I nekako je on i meni, dok smo snimali, takvu slobodu dao da dajem predloge, da radim onako baš jedno, baš prelepo iskustvo, ono, baš sam super radio. Pritom smo imali, radio sam baš mnogo teške scene. Ti si tu opet sa strane države? Opet sa strane van države. Nasljeđe. Da. Tako da mi ono nekako bilo, znaš, i pritom i uvek, znaš, imaš ono kao u šta dođe, u koje vreme. Nekako je meni taj projekat... Kad kažeš, radio sam teške scene, hoću to da te pitam, bilo nam Anđela Jovanović, ona tu igra sa strane države i kaže, morala sam da učim da pucam, morala sam svašta nešto da se pripremam. Teške scene govore u prilog tome da si morao da radiš nešto ono što Tom Cruise ne dozvoljava da niko drugi uradi mjesto njega. Tako je, da, te akcijone scene koje nisu, koje su kao tu su i kaskaderi, neke scene su radili kaskaderi za mene, ali ja u suštini najviše volim da ja uradim te scene zato što ću u tome što ću ja biti u toj sceni moći i glumački da uradim, jer te ta okolnost koja je oko tebe, da li te pucaju, da li gori, da li eksplodira nešto, ti mnogo utiče na tvoju igru, daje ti neki vetar u leđa da već u jednom trenutku prestane gluma, a nastaje ono prirodno, onaj život koji je na sceni. Čekaj samo da vidim da li je ovdje jedna novonastala glumica sa nama u studiju. Molim je samo da uđe, da malo tog glumačkog praha, da malo tog glumačkog praha pređi na nju. Samo da ti kažem, sinoć imala musical predstavu. Nam pričala sam... Ajde, štiklomo vrata, Tijanska, kad ti bilo teško, molim vas to. Ne znamo dakle da uđem. Dakle, god ti da uđeš, to je ulazak, ono, oskarovski. Pa da, izvini što sam malo previkala na tebe. Neka, kad ti bilo teško. Zdravo, Aleksandra. Odlično, ti. Kaj si me ti, se tako kaže? Malo pre smo u ofu, Aleksandar i ja pričali, baš sam ga pohvalila i mnogo volim. Rekla sam mu da je zastrašujuć glumac. Zastrašujuće. Zastrašujuće. Jel te prolazi jeza sad, pošto je strašan? Da. Dobro, pre nego što, pratiš uopšte ovo da se dešava ta Beovizija, to muzika ti bliska, nije ti bliska? Bliska mi je površno, moram priznati, ali pričali smo sad, znam da je u priči za Beoviziju, tako da... Izbor za pesmu je drugo. Izbor, da. Jesi je vidio nekad u glumačkim pokušajima? Da. Da, i odlično je glumi. Odlično, hvala ti. Evo i ja sad vidim kako glumi da me boli, da je prijatno što je nisi, kažem, za Oscara glumiš. Mislim, jesmo je mi provalili, ali kapiram da na TV-u je to prirodno. Prirodno, ne digam. Sve je prirodno. Samo da, još jedno pitanje za njega, a onda ide za tebe. Znaš šta mi se sviđa? Sad sve mi pričamo tu na domaćem terenu i to je prepoznato. Nekako se mi svi tu osjećamo i sa idejama, imamo iste naravi. Isto znamo da lažemo. Ili isto da govorimo istinu. Ali što je ovo Beneath the Houses? Beneath the House je film jedan koji treba da radim sad u martu, da snimam. To je reditelj koji se zove Neven Rufio, koji je završio u Kanadi režiju. Me je pozvao, odnosno pozvao je moju agenticu da uradim casting, da snimim za taj film. I to je, opet ne smijem da pričam šta je radnja filma, ali mogu da kažem da je to možda i najbolesniji lik kojeg sam evo do sad pročitao u književnosti generalno kog sam čitao. Mnogo je lud i mnogo se pripremam za to. Eto, priprema traje već, Boga mi, nekih godinu i po dana gde su uključeni ceo konzilijum lekara sa VMA sam uključio da tu njegovu psihopatologiju koju ima I to nešto kao ono nasljeđe Anthony Hopkinsa. Pa da ne prećerujemo, ali se trudimo da budemo. Petar Zekavici kaže, rešio sam, neću da igram takve uloge, kažem, Anthony Hopkins onoliku karijeru napravi kad Jaganci utihnu, ali dobro. Ali je dobra priča, izvini, i drago... Ne, izvini ti, Tina. Da, što ti rekaj? Šta sam te ono malo pre nisam završio? Dobra je priča i sviđa mi se što se to ovdje radi kod nas, znaš, što i mi, eto, postajemo malo neko tržište za te strane produkcije, da se i ovdje kod nas
krene malo jače, u jačem gasu da se snima. Inače smo jedini u regionu koji snimaju toliko i serije i filmove. Dobro, evo ti kao filmofil pratiš, znaš, inače si snimila i onoliku seriju u Makedoniji. Da, malo pre smo pričali. U Makedoniji, ovdje igraš u Vesele devojke. Tako je. Uzmi ako hoćeš. Šta si odgledala i šta ti se sviđa? Poslednje, što se filmova tiče, nisam nešto gledala filmove, ali serije gledam. Poslednje nešto što mi je odvratilo pažnje, Inside Man. Što je bilo odvratno? Inside Man sa Stanley Tucci. I vrlo interesantna serija, limited serija, 4 epizode ima. I 1899. Da li si to ispratio na Netflixu? Moram da ti kažem, ona bi sad ovako pričala o serijama i o tome što je... Pogledaj The Offer seriju. Dobra serija o snimanju Kuma. Producenta prate to koji je... Da ima to na Netflix ili na HBO? Mislim da je to Amazon radio. Ali nisam siguran, pošto je Universal Pictures snimao ovo, mislim da su oni kao neki generalni producenti. Sad bi ona pričala o tome onoliko, samo da ne peva, ali ne može. The Sinner. The Sinner, to sam čuvamo, ali pogledat ću. Odlično ste. Voditelj treći put. Idemo na kratke reklame. Tijana Pep. Nećemo sad. Nećemo, nećemo na reklamu. Znaš ono njenu pesmu, to je bilo iz mog vremena, možda si bio mali tada, ali možda si... Znaš ono kad nije pozitiv, nego se okrene na drugu... Negativ. Znaš negativ pesmu? Kako ne, sad smo se upevavali zajedno. Kaže, sad sam je prvi počeo, baš mi se dopala ova pesma. Odmah mi ušla uši. Znaš, ajde ti jedno dok odeš da ispričam nešto, Aleksandru. Izvoli. I odmah posle toga su se desile marionete, gde si igrao u spotu. Je, u tri spota sam igrao. Znaš kad je Tijana bila na mojoj modnoj reviji pevala Vogue, posle 25 godina bila godišnjica te pesme i neki klinci koji imaju 19 godina kaže što je dobro ova nova Tijanina pesma na engleskom. Tako i ti slobodno reci što je dobro ova nova Tijanina pesma, negativ se zove. Izvolite Tijanska. Hvala lepo, hvala najlepše, izvolite bende. Pozdrav za društvo u Ćošku. E, da, izvini, jesmo gotovi, pošto... Ne, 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 još uvijek smo blagali. Slobodno pričaj. Da, jel posle pesme izlazim ili smo... Ne, nego sediš tu čuti. Samo moram da pozdravim moje drugare iz Udruženja za pomoć licima ometenim u razvoju u Izivanjice. Znam da me gledaju sad, pošto smo se čuli pre toga, tako da, ljudi, pozdrav. A, dobro, dobro. Ostani još malo, kad god budiš, izađi. Da, pa kad si došao, šta nisi ni popio kafu. Izvolite, Tijana.